Noćas havarija. Tokom ove noći nastaje opšti haos kada je Iva Šopić čula da Zorica Marković priča da zna da je Ivana imala odnos sa Markom Janjuševićem Janjušem. Jaka uvreda od strane Ivane Šopić, nekultura jedna, upućena ka Zorici Marković, što smatramo da je izuzetno gnusno da jedna mlada osoba uputi starijoj osobi bilo kakve reči, bila to Zorica ili bilo koja druga osoba, i van imaginarijuma i u imaginarijumu. Uputila je odvrtne reči, kao što smo rekli, i rekla je da je sutra J. Meni je Zorica rekla da je videla da sam se ja J. Mogu da se zakunem u mog brata da se ja nisam J, urlala je Šopićeva. Ne video je moju krunu ako lažem. S kim se ona J, hoće da znam, kleo se Janjuš. Sa mnom ne možeš da se svađaš, Marko ti je pogrešno rekao, rekla je Zorica aludirajući na Marka Đedovića. Ko ti je spomenuo nemoj glavu da ti rekao i Janjuš Đedović. Bila je priča da se sa mnom J, ja sam se zaklao u moju krunu, naveo je Janjušević. Detaljnije o celoj ovoj situaciji dramatično možete pogledati na zvaničnoj YouTube stranici Zadruge.